Filipa, Uroše, dođite. Uroše, uzet ću ključ sa recepcije. Zovem se Francesca. Uroše, pretvarat ćemo se da smo gosti hotela. Ovo je jako opasno mesto. Mene je strah. Nekada davno, živele su kralj i kraljica, koji su imali ćerku koja se zvala Francesca. U princezu je bio zaljubljen princ Filip, ali Francesca nije bila u njega zaljubljena. Ona je voljela drugog muškarca. Jednoga dana, princ Filip je došao sa čarobnjakom u njihov zamak i pitao je da li želi da se uda za njega. Ona je odgovorila ne. Princ Filip je bio ljut i razočaran odgovorom i naredio je čarobnjaku da začara zamak, da princezi Franceski oduzme pola srca da više nikog ne bi mogla da voli. I da prvi muškarac koji priđe vratima zamka bude zaleđen. Gdje smo ovdje dospeli? Jo! Pa, ovo je Franceskin dvorac! Jo, ajdemo kući. Umaše u pravu si, idemo odavde. Ljudi, hajde kad smo već ovdje da pogledamo šta ima. Glupa ideja. Ma šta je glupa ideja? Super je ideja. Ja hoću da vidim šta tu ima. Ja mislim da je bila gore. Ne tamo! Ne! Mati, mati! Ovo je prosto nevjerovatno! Sve je ovo pisao u priči! I šta ćemo sad? Dođite, dođite. Maša, Filipa, Uroše, dođite. Jao, neko nas zove. Mene je strah. Dođite, dođite. Dođite. Ovdje se čuje, ovdje. Slobodno priđite. Zovem se Francesca. Začarana sam pre mnogo godina. Ljudi, sve u priči je bila istina! Da, sve je istina. Moje srce je polomljeno na dva dela. Mnogo nam je žao. Da li možemo nekako da vam pomognemo? I da li nam možda možete pomoći da oslobodimo našeg brata? Žao mi je zbog vašeg brata. On može biti spašen jedino ako uspete da pronađete moju drugu polovinu srca. Na taj način ćete spasiti i njega i mene. Čini će nestati kada se srce spoji. Da li znate gdje se nalazi druga polovina srca? Da, da, znam. Gdje, gdje? Nalazi se na planini Zlatibor u hotelu Turnik. Na Zlatiboru? Pa to je mnogo daleko! Ali hajde, krenut ćemo. Hvala vam! Čekajte, čekajte, ne možete svi ići. Mora neko ostati uz vašeg brata. Ovo je jako opasno mesto. Važi, važi! Hajde da
isto govorim u kućici sa mnom. Maša, mogu ja? Ma, hajde, ja ću. Ma, neka krenu Uroš sa mnom. Filipa neka ostane. Ona će čuvati Mateja. Važi, Mašo. Smečno. Hvala ti i čuvaj se. Čuvaj Mateja. Pretvarit ćemo se da smo gosti hotela. A to je nemoguće, kako ćemo? Uroše, ne brini ništa, samo ti mene slušaj i prati. Uzet ću ključ sa recepcije. Soba 212. Mašo, evo je soba 212. Ja se bojim, Mašo. Mašo, čuti bre, nama je ovo samo zadatak. Moramo da spasimo Mateja. Ovo će biti naša soba dok god ne nađemo srce. Uroše, ulazimo u restoran. Možda u restoranu to srce. Hajde da pogledamo. Moramo da nađemo. Samo da znaš da te volim i da si ti najbolji brat na svijetu. Ne znam da li me čuješ, ako me čuješ daj mi neki znak. Maša i Uroš ću naći drugu polovinu srca i spasit ćemo te. Mašo, mašni tu bazenu. Uroše, trebaju na maske. Naći ću.
sad je malo lakše. Sada ću vam dati moju polovinu srca, sve što treba da uradite je da spojite. Mašo, kod mene je bela polovina srca. Idemo gore kod mate da spojimo srce! Filipa, daj mi prvu polovinu srca! I najbolji brat i sestra, šta bih ja bez vas? Idemo sada kod Franceske da mi damo srce! Hajmo, hajmo! Franceska! Franceska! Izvolite srce! Hvala vam, sada imam ponovo cijelo srce i moći ću ponovo da volim. Hvala vama! Hvala još jednom. Ćao!